E ovako je on napisao. Stvarno je predivno je napisao. Ne znam kako se ovo radi, nikada nisam pisao ovako nešto, a i teško mi je. Da li bi prvo trebalo da ti se zahvalim, da napišem hvala ti što si bio takav glumac? Moram prvo da napišem glumac jer sam te zapravo tako i upoznao. Možda kroz uloge, možda bi trebalo da napišem hvala što si bio takav kolega. To zvuči prisnije i intimnije, a i zaista jeste. Morao bih onda obavezno da dodam da si bio divan kolega, pun strpljenja, saveta i razumevanja za nas balavce. A to sve znaš, to sam ti već rekao. I nisam jedini. Ako bih napisao žare hvala ti, to bi onda značilo da se opraštam od tebe i kao glumca i kao kolege, ali i onoga što smo izgradili ti i ja van filmskog seta. A o tome mi je zapravo najteže da pišem. Probaću. Hvala ti za poverenje, hvala ti za osmehe, hvala ti za vreme, hvala ti za podršku, hvala ti za nežnost, hvala ti za prijateljstvo. To je juče na svom Instagram profilu napisao Milan Marić, glumac, opraštajući se od Žarka Lauševića. Sinoć u Bitev teatru posle predstave Bilo jednom na Brijunima, plakao je zajedno sa Branislavom Trifunovićem jer otišao je, mnogi kažu, najveći Žarko Laušević. E, o tom vremenu, o toj podršci, o osmehu, o prijateljstvu sa Žarkom, danas razgovaramo sa Milanom Marićem. Putem video linka pridružit će nam se i kolege njihove, Radovan Vujović, Petar Benčina, iz Zagreba ćemo uključiti i Kseniju Pajić. Milane, mnogo ti hvala što si došao. Kako je bilo sinoć? Emotivno, jel? Pa, neverovatno emotivno. Evo, malo pre sam pokušao da ti objasnim. Mi smo se zbunili, nekako došli smo da igramo i sad to je i prokletstvo i prednost tog posla što prosto desiti se tako nekad neke stvari u životu koje te pomere, koje te izbaca iz nekog koloseka, koje te tako nateraju na razmišljenje, imaš potrebu da se zatvoriš, da nekako to poslažeš i nastaviš dalje i onda ti dođeš i moraš da igraš predstavu. Izađeš pred, ne znam, 200, 500, 600 ljudi i mi smo sinoć krenuli da igramo predstavu i nekako znali smo da ćemo, kome ćemo posvetiti igranje i prosto ta predstava je takva kakva je, ona je na pola je komedija, na pola je drama. Prosto ni mini publika nije moglo to da ode. Ili vam se igralo? Ili vam se radilo? Pa ja mogu da pričam za sebe, meni ne. Ne, jel da? Ne. Ali ja znam da nekako, to je to, opet ću reći, prokleto glumačko. Što kada te celo telo vuče da nešto ne, kad se nateraš da onda se dese neke magične stvari. I sinoć smo odigrali predstavu i onda na tom aplauzu, naravno, pomenuli smo Žarka. I Žarko je dobio i od nas taj, tu postoji to jedno nepisano pravilo da kada umru glumci, da se oni ispraćaju ne minutom ćutanja, već poslednjim aplauzom, što je meni uvek nenormalno dirljivo. E, tako je bilo i sinoć. I nije uopšte, ja znam da nikome od vas nije lako da pričate jedni o drugima kada nekoga nema, da je to izuzetno teško, ali Žarko je bio naš, svi to kažu. Da li smo ga poznavali ili ga nismo poznavali ili smo se jednom rukovali sa njim, bio je naš. Smatrali smo da ga poznajemo jako dobro, da nam je on tu naš prijatelj, komšija. A zapravo ti si ga upoznao, iako postoji ta razlika u godinama, niste generacija, ali si ga jako dobro poznavao. Jesi ga upoznao bolje kroz njegove knjige ili lično? Znate kako, vi kada čitate knjigu njegovu, vi steknete jedan određeni utisak o njemu i naravno to i jeste magija knjiga koja vama daje da neke stvari sami dovršite, dokučite i zaključite. A onda, zapravo ja sam njega najviše upoznao prvenstveno kroz rad, a onda i kroz te neke naše razgovore koje smo mi vodili. I zapravo sam ja tu shvatio
ko je on? Ko je ova osoba preko puta mene? A ko je on bio? I shvatio sam da preko puta mene je zapravo jedna nevjerovatno nežna, fragilna i osjetljiva osoba. Jesi takvim želeo i da predstaviš Ivana Maslaća u seriji Pat? Delimično da. Delimično da. S druge strane, ok, ja nisam igrao Žarka u seriji, ali naravno to je rađeno po motivima te knjige i naravno da se dosta stvari odnosi na ono šta je napisano unutar te knjige. I nekako, da, između ostalog upravo i to, prvenstveno pre tog incidenta sam razmišljao o tome, Bože, jer to mi je mnogo ljudi, mnogo kolega ispričalo i govorilo kada su mi pričali o Žarku. Rekli su, znaš šta ti, ja ne znam kako danas da vam objasnimo šta je to šta je bio Žarko tih godina. Koja je ta vrsta popularnosti, koja je to vrsta obožavanja njega bilo. I kao, nije bitno da li je muško ili žensko, svi su ga voljeli. I prosto cela ta bivša zemlja ga je voljela. I krenuo je rat i to se ništa nije promenilo. I pokušali su da ga, jel, diskredituju onako kako to rade. Pa eto, i dalje nisu uspjeli, i dalje su ga voljeli. I to smo negde i mi pokušali u seriji da napravimo tu jednu tako, jednog čovjeka koji je svestan da ga vole. A s druge strane, jednog čovjeka koji je užasno nežan, koji je fragilan, koji je osjetljiv, koji je prijemčiv. E to koliko su ga volili, o tome ćemo sada i sa Ksenijom Pajić, zvezde jugoslovenskog filma. Dakle, te 87. snimaju zajedno Oficir s ružom. Mnogi su moja generacija, mi smo odrasli na tom filmu, to nam je bio tako najlepši ljubavni film. I neverovatno je da pre, evo, dve nedelje smo mi na K1 pustili taj film i ja sam ga opet odgledala, ja mislim jedno 50. put od početka do kraja. Prva glavna uloga na filmu i prolazi više od, evo, koliko, 35 godina. Ksenija, vi zapravo i znate ko je bio Žarko tih godina. I ja sam imala tu sreću da je on bio moj partner, da je u jednom od najvažnijih mojih filmskih uloga da je upravo, da sam to igrala upravo s njim i da je, dobro, taj film je obilježio na neki način i njega i mene u našim karijerama profesionalnim. I zato je, kad god bih se sjetila Oficira, a često se i reprizirao film, uvijek bi se sjetila Žarka i tako da je cijeli život Žarko negdje bio tu pored mene, meni blizu srca. Što vjerujem da sam ja njemu, zato što samo snimanje bilo je vrlo intenzivno, bilo je vrlo uzbudljivo. Žarko je bio tad vrlo mlad glumac, međutim istovremeno je bio vrlo zreo. I to ponavljam, već tada je bio kompletna glumačka osobnost, a istovremeno s druge strane bio je vrlo duhovit, zaigran, kao partner vrlo pažljiv, nježan, nenametljiv, sa nekim uvijek pametnim, mudrim opaskama, idejama. Zapravo osjećala sam se s njim u kadru, u svakoj sceni vrlo sigurno, što mi je puno značilo, a I smijali smo se i radili puno, bio je veliki radnik, bio je profesionalac, bio je marljiv. Uz Žarka me vežu samo lijepa sjećanja i mislim tako će to uvijek i ostati. Da, imali ste oboje, kad kažete bili ste mladi, imali ste koliko, 25-26 godina tada? 25-26, stvarno. Da, baš mladi. Da. Jeste bili svesni šta, kakav film snimate? Jeste, ili uopšte glumci pričaju o tome? Negdje smo bili, da. Pa negdje smo bili svjesni. Možda nismo bili svjesni toliko tog tadašnjeg trenutka, političkog konteksta. Više smo se vezali uz priču, uz emociju, uz odnos. Ali u svakom slučaju bila je to sjajna ekipa s odličnim scenarijem redatelja Dejana Šorka, sa snimateljem Goranom Trbuljakom, sa cijelom ekipom koja je bila odlična i glumačka i tehnika. Tako da, mislim, znate, kad se nešto dobro radi,
ima glumac, uvijek ima taj predosjećaj da će, da će ispast nešto veliko i nešto dobro. Tako da smo mi, ja sam sigurno znali da radimo jedan dobar film i koji će ostati zabilježen i hvala Bogu tako i je. Da. Nažalost, Žarko je otišao prerano. Mislim, to je veliki gubitak za sve nas koji smo ga poznavali, radili s njim, za publiku koja ga je voljela i naravno prvenstveno za obitelj koju želim putem izraziti moj duboko sućut. A ti godina, ovo što je rekao, što je rekao Milan, kada sam pričao sa Žarkom, ne možemo ni da zamislimo koliko su ga ljudi voleli. Jeste vi to osjećali tada, već tada, te 87. Pa je, kako ne. Mislim, Žarko je već tada imao filmova i serija iza sebe i kazališnih predstava, uloga, tako da kako ne, osjećala se njegova popularnost i zapravo njegova karizma i osjećala se da je zapravo i ne samo kako bi rekla ta popularnost, jedno, on je zapravo plijenio je svojim talentom, svojim šarmom, svojom nježnošću kao partner, kao osoba. Meni je žao što mi nismo, što nas život nije isprepleo ponovo u nekom smislu, bilo profesionalno, da sam mogla još neko vrijeme provesti s njim. Mislim, on je bio vrlo zanimljiva osoba i sigurna sam da bi imala puno toga zajedničkog s njim i da bi imali puno toga o čemu. I Žarko je za ovu ulogu dobio, da, i Zlatnu arenu za ulogu. Jeste ostali u kontaktu posle ovoga? Eto, velim, radili smo samo taj jedan projekt, ali je bio vrijedan. Da, kako nije. Jeste ostali u kontaktu? Možete da kažete da ste bili prijatelji? Ne, nismo ostali u kontaktu. Nekako nas je život odnio na druge razne strane. Ja moram priznati, nakon što sam uopće saznala i preko medija sve što se događalo s njim, ja se nisam usudila uopće, nisam se usudila kontaktirati ga, mislim, bilo me strah, kako bih rekla, nisam znala uopće koji potez napraviti, da ne bi napravila nešto što bi ugrozilo njega, neku sigurnost, mislim, znate, jednostavno nisam znala kako bi se postavila u toj situaciji, stalno sam osluškivala da li ću dobiti neke znakove da mogu nazvat, pristupiti, ne znam. Pa jeste dobili neki znak za ovih 35 godina? Da. Samo jednom, vrlo kratko, nakon što se vratio u Beograd i tako mi je to bilo uzbudljivo zapravo uopće čuti njegov glas preko telefona nakon toliko godina i nakon svega što sam znala da je proživio. I srce, znam da mi je srce lupalo i onda je on naravno bio duhovit kao i uvijek. Mislim, znate što se može preko telefona reći. Željeli smo jedno drugom sreću i zdravlje, a onda je on samo rekao, veli, ja znaš da je Šorak napisao Oficir s ružom 2. Eto, to je bilo zajedno što smo se čuli. Da. A ja sam bila sigurna da ćemo se opet vidjeti u životu, da ćemo se sresti. Da. A znate šta, svi se na kraju srećemo u nekom momentu. Da. Da. Mnogo vam hvala što ste se uključili iz Zagreba. Da. Hvala vam što ste podelili ove detalje koje nismo ni znali. Volim bih da uključim Milana i Radovana Vujovića da pričamo malo i sa njim, jer je on dosta snimao sa Žarkom. I u stvari prvi susret Radovana imate u seriji Koren i kasnije ste radili još mnogo toga. Dakle, jel postoji ta trema ogromna kada ste mlad glumac da igrate i delite kadar sa Žarkom Lauševićem? Ja imam sad, vam moram da priznam, malu tremu da treba da pričam o tome. Znate kako, trema je postojala dok nismo počeli da radimo i da snimamo. Naravno, pre nego što smo se prvi put sreli i upoznali, odnosno upoznali smo se nešto ranije u Njujorku, ali prvi put smo imali priliku da radimo na Korenima.
I prvi naš zajednički snimajući dan smo trebali da snimamo jednu veliku scenu porodične večere koja je jako bitna za seriju. I veče pre toga smo se našli na nekoj probi da malo prođemo tu scenu i da se dogovorimo. I naravno da sam imao neku tremu i strepnju i uopšte činjenice da delim kadar sa Žarkom i da imam jednu tako bitnu i važnu scenu s njim. Ali onog trenutka kada smo krenuli da radimo i kada je Žarko uopšte krenuo da igra, sva trema nestane. I to je magija, tako veliki glumac je to što je bio Žarko. Od onog trenutka kada krene gluma i kada krene scena, sve drugo nestane. Ne postoji više ni stid, ni sramota, ni strah, ni trema, ni strepnja. Postoji samo lik i radnja i scena i ono što se dešava. I to sam iznova svaki put kada sam imao priliku da radim sa njime. Evo sad i poslednji put na Hali, u vremenu smrti, ponovo sam imao isto iskustvo. Kako to da tako veliki glumci zapravo su najlakši za saradnju. Ali vrlo pripremljeni. Malo pre je Radmila pričala, njegova prijateljica, o tome da je kad se vratio u Srbiju da je želeo da ima probe, da je na tome insistirao i za tu scenu. Vi imate u Halijardu jednu, ja mislim, je li tako, zajedničku scenu? Tako je, jednu scenu. I koliko je insistirao na tim probama? Ali i za tu je nekako... Pa čuli smo se, mislim, to je stvarno nevjerojatno da, eto, svih nas koji smo igrali u tom filmu, mi smo imali neke pripreme u sklopu produkcije ili snimanja, ali Žarko kao najveći i najiskusniji od nas je zapravo najviše želeo da ima probu i da radi i da proba i da se dogovori, da probamo jednu varijantu, drugu, treću, da bismo na samom snimanju bili spremni i slobodni da ne razmišljamo o mizanscenu, o tekstu, o rešenjima, nego samo onome što je zadatak, radnja i tačna emocija. A kakav je bio kao prijatelj van snimanja? Dakle, prijatelj, kolega? Fascinantan. Žarko je prosto deo jednog, u najboljem smislu, jedne old school, jedne stare škole, u najboljem smislu te reči, što se glume tiče, što se tiče odnosa prema partneru, profesionalnosti, odgovornosti, svega. Mislim, ja sam uživao slušajući uopšte priče i njegove iskustva iz tog vremena, pokušavajući da naučim što više, da zapamtim što više, da nekako usvojim što više saveta i onoga što je govorio, onoga što sam ja uspeo, onako gledajući ga, da ukradem. Pored toga, on je zaista bio jedan predivan čovek, prijatan, topao, duhovit, obrazovan, inteligentan, kulturan, mislim, sve to što, mislim, mi svi znamo da je bio. A kako si rekao, Milane, malo pre, krhka je bio, jel da? Krhka duša. Pa, da. Meni se činilo da je tako, jel to je... On je, ovo sve što priča Radovan, tačno. A nekako opet imaš utisak da je ipak tako otvoren, a u isto vreme nekako i malo distanciran i da nešto tu u njemu kuva i dešava se što zadržava samo za sebe. I to ga je činilo još fascinantnim, interesantnim. Napisao si u ovom postu, namjerno sam ga pročitala celog, zato što mi se čini da si vrlo jasno objasnio vaš odnos. I kad kažeš, imao si strpljenje i za nas balavce, dakle, vi ste nova generacija koja je došla, postoji ta fascinacija uvek starijim kolegama i poštovanje koje imamo svako od nas u svom poslu. Ali ste se u mnogim projektima u poslednje vreme nekako svi ukrštali. I ukrštali ste se Vreme zla, je li tako? Državni službenik, i tu ste se ukrštali. Jel postoje neki žanrovi, neki projekti koji njemu više prijaju? Jel on ima pristup nečemu, balavci, ajde da sednemo da se dogovorimo, ili vas je s puno poštovanja se odnosio prema vama? U glumačkom svetu, kako to funkcioniše? Jel su te stariji glumci... Pa imate li svega i svačega, ali od tih velikih, stvarno velikih glumaca, upravo ovo što je malo pre Raša rekao, nema, to je, njegova veličina ga je činila jednostavnim zapravo. I to kada sam stavio, kada sam napisao Balavci, ja tačno znam na što sam mislio, to je zapravo naš prvi rad, jeste na državnom službeniku. Ja sam faktički Balavac, šta, 26-27 godina imam u tom trenutku. 8, ne znam, nebitno. Kao on u Oficir sruši. Pa tako je. I zapravo dolazi tu Žarko Lovušić koji ima, jel, sve to što ima iza sebe, ali tako.
I sad krećemo. I vi se ne poznajete, tako? Ne, upoznali smo se, upoznali smo se par godina ranije u salonu JDP, on je došao da gleda predstavu, ja mislim dok su se pripremali ili dok su snimali Smrljivu bajku. I onda je došao na neku od predstavu i ostaje posle u salonu. I tako smo se mi upoznali, ali od tada do snimanja se nismo videli. I zapravo smo se, znači, upoznali na službeniku. I nekako smo mi svi bili tamo, ti klinci koji smo igrali, i Ljuba i Marta, i Vaja i ja, jel, Vaja koja mu igra čerku, ja mu igram, on meni igra tasta, ja njemu zeta. I onda smo nešto to oko nekih scena, pa smo tako mi sad, kao, ja sad razmišljam, dolazim na set, rekao, imam scenu sa Žarkom, Bože, rekao, kako se sad to, aj, rekao, skupit ću snage da i kažem šta mislim. Ja dođem i rekao, ja mislim da moramo neke stvari, rekao, da malo možda promenimo. A sve tako nešto bojažljivo sad, znaš, gledam pa kažem, rekao, ajde, moram da kažem šta da radim. I kažem on kao, hajde da čujemo šta. I onako me, ja se sad ne sećam tačno šta je bilo, pustio je to sve da prođe, kaže, hajde probamo. I tokom probe sam shvatio da to baš i ne funkcioniše tako. Nije dobro. Ja sam zamislio. Ali dobro, ali vidiš kako... Ali je pustio. Da, da. Znaš, nije... A ti rekao nešto posle? A ne, ali meni bilo smešno. I nakon nekog vremena smo mi to prokomentarisali, rekao, od tada rekao, nikad više neću da, nikad više neću da pobijem. To je to strpljenje za balavce. Tako da je on je bio neverovatan i nekako je bio otvoren za... Masu puta on gleda kako mi radimo, znači prosto znaš kako funkcioniš u snimajući dan i ti dođeš na snimajući dan i imaš, ne znam, 4, 3 ili 5 scena iz različitih epizoda i sad nekako mi smo svi tu manje više, pa ti sad snimaš prvu scenu pa treću, pa onda si tu. On je gledao to sve nekako, voleo je da dođe i da gleda i da posmatra i... Da komentariše ili da samo posmatra? Da posmatra i onda vrlo nežno, ako ima nešto da ti kaže, on ti kaže vrlo, vrlo, vrlo pažljivo... toliko nekako oprezno imajući, uzimajući u obzir koliko to može da poremeti glumca. Znači, bio je svestan toga. Da. Bio je svestan toga da ako kažeš pogrešnu stvar glumcu u određenom trenutku, možeš da ga pogubiš, možeš da ga zbuniš, možeš da ga izbaciš. I to je radio zapravo nekako na treću loptu, ne ni na drugu loptu. Nego zapravo ti tek naknadno shvatiš da ti on nešto sugerisa. A ne tako što ti kaže, vidi, nemoj to. I ti su zono, šta sad nemoj, šta radim pogrešno, sve radim pogrešno, ja sam sve pogrešio. Znači, ne to, nego je užasno nekako tako, uglavnom se služi nekim metaforama i svojim iskustvom. Mi smo par puta nešto pričali o glumi i on kad gledate predstav u kojem sam ja igrao i onda on, kad ti pravi poređenje, pravi se sobom. Kada sam ja na akademiji radio to i to, e onda su meni rekli, e vidiš, ti sad to i to, a šta misliš da... A u stvari ne kaže ti on, nego kaže ti njegov profesor kroz njega. Ima i toga, naravno, ali nekako je uvek birao neke lepe, nežne načine da ti saopšti stvari, ako ih ima. Sad, naravno, on nije bio neko koji ide i popuje. On nije bio taj lik koji ide sad nešto i sad ja sam Žarko Lušević, ja sam glumac, taj, ja sam to uradio, pa ja sad imam pravo da ti... Ne, nije imao taj stav. I mi smo svi voleli, ja sam voleo da razgovaram sa njim o ulogama. Ja sam voleo da debatujem sa njim i da sukobimo mišljenja i da raspravljamo oko nekih stvari, zato što sam znao da iza njegovih reči nema ničeg skrivenog, nema nikakve zadnje namere. Nisu njega mladi glumci plašili. Nego je uživao u njima. A da, nije ga plašila nova generacija glumaca koja dolazi. Da će sad nešto, ne znam šta, da se desi. Ne, on je uživao u tome. I prosto je nekako imao potrebu i da bude partner u tome. Sparing partner. Koliko god njemu neke stvari bile poznate i jasne, prosto kad ti imaš iskustvo u glumi, neke stvari su ti mnogo brže kačiš, naravno, onda se baviš nekim drugim stvarima. Ali ovo što sad ti kažeš, evo i samo i Radovana da pitam, taj sparing partner, o tome je malo pre pričao i Leka, reditelj, dakle, da je imao recimo i situacije sa Naturščicima, da on na Turščika napravi glumca u kadru i da je u stvari glumio i kada nije kamera
na njemu. Radovane, dakle, evo samo za kraj da te pitam, kaže ti neko Žarko Laušević, ti pomisliš prvo na šta? Teško pitanje, baš teško je Žarka svesti na jednu stvar. Pomislit ću svakako na toplinu, na dostojanstvo, na neku delikatnost, neku tananu umetničku, ne znam ni kako bih je nazvao, neki tanani umetnički senzibilitet i kvalitet, na profesionalizam, na posvećenost i na veličinu, da, ne znam kako bih da kažem. Mnogo ti hvala što si se uključio u Uranak. Želim da razgovaramo o padu. Zato što smo malo prepričali o tome da su se njegove uloge često preplitale sa stvarnim životom. I onda ta priča o glumcu kojeg on igra, koji u saobraćajnoj nesreći ubija nekoga, završava u zatvoru. Dakle, malo pre je Leka pričao da je on učestvovao u stvaranju te priče. Nije ta priča došla kod njega, nego su oni su tu priču napravili, želeći da pokažu da u stvari ta gluma nije takav posao kao što mislimo, da je samo slava, sjaj, nego ima tu i nešto iza. I neposredno posle toga nije dočekao ni da bude na premijeri. Završio je u zatvoru zbog ubistva. I vidiš, neverovatno je da je poslednja epizoda Pada prikazana sad u nedelju, on umire u sredu. Da, jeste. I to je mene juče isto tako nekako na jedan poseban način pogodilo. Pa da, zato što je ta serija, ja sam je gledala pre nekoliko meseci na Superstaru. A onda se pričalo kad će da krene na RTS-u da se prikazuje, hoće pre leta, dobro znamo, leti se ništa ne prikazuje, i krenula je. Nekako bez velike najave. Ona je prosto... Ona je prosto dobra. Nekako su to ti projekti kojima možda i ne treba velika najava. Ali me interesuje kako uopšte se ti odlučuješ da igraš, ok, nije Žarko Laušević, ali jeste Žarko Laušević. Da. Pa evo... Pritom Žarko Laušević je tu sa nama u tom trenutku kada ti uzimaš taj projekat. Pa iskreno da budem, faktički prva osoba koja je mene pitala da li bih želeo da igram u Padu je on. On, jel? Da. Gde se to desilo? Na snimanju Službenika. Na pauzi. Rekao je, ajde, kao vola bi nešto da razgovaramo. I ja sam... ajde kao da se osamimo, i onda je on mene to pitao. To je mene poprilično zbunilo. I rekao sam, dobro, ja sam ne znam ništa, sad sam zatekao se. On kaže, ja bih voleo da to budeš ti. Ja imam to, imam poverenje u tebe. I to su verovatno i reči koje su mene kupila. A šta ti pomišljaš u tom trenutku? Jel pomišljaš ti kako ću? Dovlatov, Toma, Žarko? Jel imaš to ili nešto drugo? Ne. Ja izgledam kao neka riznica biografskih likova, ali ne. To se stvarno sve slučajno dešavalo, ne mojom voljom. Nisam ja birao da igram takve uloge, nego su te uloge sve dolazile do mene. Pa eto i ta u Padu. Jesi odmah znao da ćeš prihvatiti? Pa jesam, faktično. Jesi, jel da? Ja sam pokušao da kupim vreme da razmislim, jer to je baš bilo malo posle tome i sve mi je još bilo onako podignuto i ja sam bio sav poprilično uzbuđen i ranjiv od snimanja tome i nekako još uvek sam se osjećao poprilično izloženo i otvoreno i nekako fragilno, jer i to snimanje se iziskivalo neku vrstu emotivnog otvaranja, a znao sam da ovo neće biti baš lagana priča. Ali zapravo sam tada i znao. I mi smo tada odmah počeli da pričamo o tome šta bi trebalo da bude ta serija. Koliko ti je on bio potreban?
ti razgovori sa njim. Pa znaš što je zanimljivo? Sad, ovo, izvini što te prekidam. Ne. Ali, mi smo počeli da pripremamo pad i da se bavimo scenarijem i već lagano, jel, u pripreme da ulazimo za snimanje i ja sam samo shvatio, ok, i rekao, možda ja moram da se lišim odgovornosti, ja sad igram Žarka, moram se pomerim od toga, prosto ja igram drugog čovjeka, pravim neki drugi lik koji se naslanja na ono što piše u Žarkovoj knjizi, jel? I zanimljivo je, mi smo se sretali tada. Nikada nije započeo temu o tome. Stvarno? Da. Nego? Znaš, taj razgovor gdje on meni zapravo pita i kaže da on bi želeo da igram i da ima dovoljno poverenje u mene, je bio faktički posljednji razgovor sve do noć pred prvog snimajućeg dana. A sretali smo se između. I o čemu ste razgovarali? Tako je, ali... A jeste razgovarali o njegovom životu ili ne? Ne. Ne, ništa ovako pričate. Ne. Nije želeo ništa, nije želeo da se meša. To je ono što sam malo pre pokušao da objasnim. Zapravo, ajde da to tako uokvirim, pa kažem, pedagoški pristup. Ali zapravo ta mogućnost da osjetiš da znaš za meru, da znaš za granicu. Nije on hteo da... A siguran sam da ga je zanimalo. Ali nije želeo, nije dozvolio sebi da se on meša. Bilo šta tamo. A jesi ti imao potrebu da se on meša? Pa to je čudna glumačka stvar. S jedne strane jesam imao potrebu, s druge strane nisam, jer sam morao da se odvojim. Prosto nekako ja sam morao da oživim tog čoveka. I nekako u jednom trenutku vi morate da podignete zidu i da kažete, ok, šta sam čuo? Čuo sam, šta sam pričao sam. Od ovog trenutka to sad mora da postaje moja lična stvar. Da bi to bilo živo, da bi to bilo iskreno, da bi to bilo u datom trenutku, jel? Da bi bilo autentično moje. A je te plašila ta priča? Znaš, oko Žarka, tako se... Kada nemamo pristup, onda mi imamo neke razne teorije. Evo i sad pričamo naknadna pamet, ne znam, snimao ulogu, pisao scenarijo, pa mu se to posle desilo u životu. Jel tebe plaše uloge? Jel te plaše priče u koje ulaziš, koje praktično živiš? Znam da smo ti ja pričali, pa jeste, kad je reč o Tomi, bilo kad smo se i videli, ti si neko ko se preda tome. Ti... Ali zanimljivo je zato što... Zanimljivo je to kada vam se isprepliće život i posao, kada nešto što se odigralo i vam se desi u životu. A pogotovo što imate zapisano, zabeleženo na kameri, da ste to pre nekog vremena odigrali i onda vam se to dešava u životu. I onda shvatate, aha, o Bože moj. Tako da, da, to sa njim jeste stvarno specifično i čudno i eto, nekoliko puta, pa sve sa ovim poslednjim, sa emitovanjem pada, što stvarno u nedelju je bilo i sad ja sam znao da on nije najbolji, nismo mogli da se čujemo, jel? Ali smo komunicirali pre toga i rekao, dobro, završilo se sve to, rekao, aj sad samo da se smiri njemu stanje, pa ćemo pričati i eto, onda se to desi 3 dana nakon toga, ali čudne su. Mnogo je tu u vezi tog snimanja, ako i dalje ćemo pričati o padu. To je nekako i priča o glumcu, i priča o njemu, i priča o tome šta je on prošao, kako je to vreme bilo, i to ne možemo da izbegnu da ne kažemo toga. Ja imam tu rečenicu u padu, kažem, u trenutku kada jel mu prete i to sve. On kaže, da, ja nisam nikada pomislio da će neko želiti da me ubije samo zato što igram neku ulogu koja se njima ne dopada. I ne možemo to da izostavimo kada pričamo, Žarko. Ne možemo da ne pričamo o prekidanju predstave. O tom haosu, o tome... To s jedne strane pokazuje koliko je on simbol bio te jedne Jugoslavije koja je morala se uništiti po svaku cenu, očigledno, pa i njeni simboli, čak i u kulturi, čak i on. Samo zato što šta je igrao, ne znam, Svetog Savu, kome se neko to nije dopalo tako. Da, nisu smatrali adekvatnim, jel? I? Pa, šta i? I ide zabrana, jel? I onda kreće sve ono što kreće, jel? Kreću pretnje, kreću haosi, kreće ludnica, ne samo sa njim, mnogim drugim kolegama.
Pa to smo, kada analiziraš, u stvari ti shvataš da tebi treba mir u životu da bi, jer i taj pad isto ima, kako glasi rečenica na početku svake epizode? Da ne citiram ja, ti ćeš bolje. Cijela zemlja je doživjela duhovni, moralni, fizički pad. Da, to su godine, otprilike sad parafraziram, ali da, tako, tako. Pa da, i u stvari pada i Žarko. Mislim, u povezane su tu stvari, sve su to, sve to ima... To je sistem krvnih sudova koji su međusobno povezani, koji idu iz jednog u drugo. I ja, mislim, meni se serija mnogo dopada, ali način na koji ti si pristupio tome, nekako imamo utisak, možemo mi da pričamo o tome da li je nekome to Žarko ili nije Žarko, znaš kako idu priče, da li je Toma ili nije Toma, da li je izgledao ovako ili nije izgledao onako. Dakle, to je potpuno nebitno, ali imamo svi koji smo gledali, pričamo ljudi sa kojima sam razgovarala, imamo osjećaj da si se potpuno dao tome, da si se toliko dao da kao da si želao i time da izraziš jedno veliko poštovanje koje imaš prema njemu. Pa jesam, i jeste. I ta serija, ja opet kažem, ok, ja sam gradio neki drugi lik i sad tu dosta stvari izmenjeno. A ja insistiram na Žarku. Ne, pa dobro, ali nekako... Zato što svi... Naravno, kad se kaže pad, pomisli se na Žarka, ali dobro, zato što mi smo čak i kada se pisao scenariju, neke stvari dramaturški morali da prilagodimo, jel, tako da nisu autentične onome šta, kako je u knjizi napisano. Prosto zbog tih stvari ja moram da kažem da ja tu stvarno ne igram Žarka, ali svejedno, to jeste rađen pod Timotim i to jeste, ja sam razmišljao o njemu dok sam se pripremao za to. Ali nisi Žarko, to je poenta, da, razumem šta ko ću da kažem. Ali jesam razmišljao o njemu, jesam razmišljao o tome šta znači, to meni jeste bilo najuzbudljivije i najbolnije i pitanje koje mene lično plašilo, ti u jednom trenutku radiš posao, pošto gluma se ne bira racijom, ne kažeš ti, ja bi da budem glumac zato što je tamo super lova, ili zato što ću biti poznat, nego ti biraš nagonski glum. Zaista se to bira nagonski. I nekako to je više od posla, što to prelazi u... To prosto počinje da ti prati tvoj život, tvoj privatan život, tvoj privatno rast. Kako kažeš u seriji, šta je gluma? To je mnogo više od posla, samo malo manje od života. Pa da. Pa upravo tako. Pa da. Ali, znaš, i onda... Kada je to tako i kada ti radiš taj posao i na taj način si obožavan i prepoznat i voljen kao što je on bio. I onda ti se samo u par godina krenu da te buše sa strane zbog nečega, zbog čega, za šta nisi sanjao da će ti se desiti da te buše. Što nema racionalnog odgovora da kažeš ne razumem kakav sam ja to izdajnik. Čemu pričate? Koji izdajnik? I posle 3 godine se desi to što se desi i odatle vam život počinje se meni iz korene. I to je meni bilo najveće pitanje koje meni lično otvara najveće strahove. A na koje ima odgovore ili ne? Pa ne znam. Za sad ih nemam još uvek. Ali to pitanje stoji. Da. I u tim danima, nedeljama snimanja, on dolazi ili ne dolazi? Ne. Zove ili ne zove? Mi smo se čuli noć pred početak snimanja gde on meni se javio da kako bi mi poželeo sreću. Da, da. Kao da radiš neki 7. projekat, jel? Pa da. S kojim on nema nikakve veze. Pa ne, i moja odgovornost da me pozove večer pred i da mi kaže da mi ponovi da veruje, da će to bude sve u redu. Aha, ipak se jeste osvrnuo. Dobro, dobro. Da, i da mi poželi sreću i da je on tu šta god, koliko... bude bilo potrebe, koliko mi bude bila potrebna pomoć, da je tu da razgovaramo za sva pitanja 24/7, nekako mi se stavio mi se na raspolaganje. I onda je krenulo snimanje i mi smo završili snimanje i onda smo se čuli sledeći put kada je on
mislim, sledeći put pričali o padu kada je pogledao. I to su stvari nekako koje ja želim da nekako ostavim za sebe. Ja sam mnogo i srećan i ponosan i ganut time. Nekoliko puta smo nakon toga pričali ponovo o padu, ali sam mnogo srećan time što sam čuo od njega i način na koji smo razgovarali, način na koji on komentarisao neke stvari i kako smo zapravo pričali o samoj seriji, o tome šta je tu urađeno i nekako. To su neki bili, da, neki mnogo lep razgovor. Da. A jel učestvovao u montaži, jel se mešao do finala ili je pogledao final? Ne, naravno, njega je u jednom trenutku interesovalo već kad se završilo snimanje da pogleda što pre. Pa, naravno. Ja sam onda shvatio zapravo koliko je to, ja se izvinjam, oborio sam mikrofon, koliko je to bilo dostojanstveno i hrabro sa njegove strane da zapravo, siguran sam da ga je zanimalo. Pa sigurno, da. I mnogo ga je zanimalo. I sam proces priprema snimanja, i snimanje, i posle snimanja, ali da je nekako pokušavao da se držao pod ručnom, da ne remeti. Nije hteo da sad postane smetnja. Da. Kad si ga video poslednji put? Pre... Pa ne znam da li ima mesec dana. Tako nešto. Šta ti je rekao? Uf, to je bio jedan od jedan razgovor koji je se iznenada desio, jer tako smo se čuli, samo kako si, kako si, voleo bi da se vidimo, ajde super, a ćemo večeras, hoćemo večeras, važi. I pa pričali smo svemu, pričali smo mnogo o glumi, pričali smo o filmovima, o pozorištu, naravno, tako smo nekako se imali smo mi te naše neke razgovore, kad se sretimo, pričamo o glumi, onda se on seća nekih svojih dogodovština iz mladosti, onda pravi paralele i tako dalje, i tako dalje. Ali smo pričali ovako i o životu i to je on imao potrebu nekako da mi kaže neke lepe stvari. I da me ohrabri. I da mi kaže da budem pametan. Koliko to lako zvuči. Budi pametan, da. Da, da. Ali, kažu prijatelji, nije se žalio da je bolestan, nije to, nije ni pričao o tom. Ne. Nije želeo da pridaje toliku pažnju tome, borio se on sam sa tim, verovatno on i njegova porodica znaju ko šta su prošli svih ovih meseci i ali nije dozvoljavao da to sad postane neka tema, pogotovo ne neko patetisanje, to sve okretao na šalu uglavnom. I to je mnogo bilo duhovito, kako je on to tako njemu svojstveno umeo šmekerski da prebaci stvari koje su neprijatne prosto za razgovor. Neprijatno je pričati o nečijem zdravstvenom stanju. E kako je on to umeo nekako da zdemfuje, da napravi kao neku najobičniju temu o kojoj može da se priča, jer prosto je znao da je to tema i nije želeo da se folira da nije to tema. To je tema i okej, ajde onda kako da to ispričamo sve što treba, ali da prođe nekako što lakše, bez odlaženja u neke dubioze i neke mrakove, pa tako što će onda svoj šarm i svoj mangupluk da prebaci i da nekako lakša i sagovorniku i sebi priču. Ali mislim da, evo, da u stvari svima nama je mnogo jasnije koji su ga poznavali i koji ga nisu poznavali, kakav je on bio kad vide tebe kako o njemu pričaš. Malo suze, malo smeh. Pa nije, ja želim da ne mi... Zato što je on, verovatno, sve emocije izazivao u čoveku. Pa nisam, znaš kako... Da. Ne znam ja, nismo mi sad bili najbolji prijatelji, nismo bili sad mi neki intimni kućni prijatelji koji se viđaju svako malo, ali zapravo... Nas jesu stvari i stvarno neka vrsta sudbine, šta god to, kako god to nazove, povezali, izbližili. I mi smo se prepoznali u nekim stvarima jako brzo. I u radu i u poslu. I išlo nam je lako. I u razgovorima i kada smo radili. I prosto tada su se napravile te neke opne koje su nas povezivale. I nije bilo potrebe da se mi sačujemo svaki dan ili svaki peti dan. Prosto svaki put kada bismo se čuli, kada bismo se videli, smo bili
dovoljno intimni da možemo da pričamo o stvarima. Da, ba mislim da si ga jako dobro razumeo jer si mu ušao u psihologiju, pa, želeći negde da odigraš kako si ti smatrao da je najbolje Ivana Maslaća. Eto, da, to, moguće. To je negde i moje viđenje i možda ga i bolje poznaješ od mnogih njegovih prijatelja. Pa ne znam, da je... ima nešto to u glumcima što jel, je i radosno i divno i tužno i podjednako. A to je ta neka želja za davanjem, želja za razmenom, želja za ljubavlju zapravo. Kako da tebe vole, tako i ti da voliš. I to je prosto baza stvari u glumi. Šta god igrao, nekako ta potreba da razumeš, ta potreba da osjećaš. Da osjećaš drugu osobu, drugog čoveka. Da možeš da se identifikuješ sa njim, da možeš da ga razumeš, da zapravo možeš da ga prigrliš kakav god bio. E pa da, ja baš mislim da zato što je toliko nama davao, da smo ga mi zato i toliko voleli, jer smo osjećali tu iskrenost. Da, apsolutno. Mnogo ti hvala, Milane, što si došao. Nema na čemu, hvala tebi na pozivu. Naravno.